Greška nastaje zato što mnogi biznisi donose odluke na bazi osjećaja. Ne gledaju finansijske posljedice svojih odluka. Možemo da vidimo kako prilike izgleda ovaj ROI na uzorku svih velikih i srednjih firmi u našoj zemlji. Znači, ova grupa praktično pravi 2 puta veći profit na isti novac koji je uložen u posao u odnosu na prosek, odnosno čak 6 puta više u odnosu na ovu grupu koja očigledno negde greši u načinu na koji upravlja svojim poslovnim financijama. I onda kada tako gledaju na biznis, njima izgleda da je ovo jedna savršena priča, jer takav način vođenja biznisa, koliko god da je radio nekada dok je firma bila mala, sada više ne funkcioniše, finansijski plan. Njegova poenta nije da predvidi budućnost, njegova poenta je samo da vam pomogne da donesete pametnije i bolje odluke, zasnovane na podacima, a ne samo na osjećaju. Kada se ove stvari postave kako treba, visok ROI, odnosno return on investment, dolazi sam. Biznisom se lakše upravlja, stvari su predvidivije, raste se na zdravim temeljima, sigurno. Najveći trošak u svakoj firmi nema svoje mesto u bilansu. On se zove loša odluka. Nažalost, ne postoji konto na kome to piše, ali taj trošak se vidi svuda. Rasut je po celom bilansu. Vidi se u padu prodaje, u mršavom profitu, u potraživanjima u kašnjenju, u zalihama koje se ne obrćaju nego skupljaju prašinu, u neiskorišćenoj opremi, visokim troškovima, obavezama kojima ne finansiramo ništa pametno i korisno, u visokim kamatama i na kraju u stanju novca na računu koji nije dovoljno za miran san. Sve su ovo rupe kroz koje novac polako otiče iz firme, svaki dan. Sve su ovo veće ili manje rupe u bilansu zbog kojih umjesto da idemo napred, šlajfujemo u mestu. Ali to nisu pravi uzroci problema, samo simptomi. Sve te rupe su retko kada posljedica jedne krupne greške. Ne, zapravo su to posljedica niza mnogih malih loših poteza koji vuku jedan drugi i koji se gomilaju i grickaju firmu godinama. Ali verovali ili ne, kada zagrebete dublje, vidite da sve te greške se svode na 3 ključne. Rešite njih i firma ide napred krupnim koracima. Moje ime je Dejan Ćirković, imam preko 15 godina iskustva u svetu bankarstva i financija i u ovom videu ću vam pokazati koje su to 3 ključne greške, kako nastaju i kako možete da ih rešite. Sve to na jednom jednostavnom crtežu, hajde da počnemo. Financije se najlakše mogu razumeti ako se prvo objasni kako funkcionišu finansijski tokovi. I to izgleda ovako. Na početku svakog biznisa mi imamo određeni novac. To je ova ovde kockica, novac. Jedan deo tog novca može da dođe iz naših izvora, naš sopstveni novac, i zove se kapital, a drugi deo može da bude pozajmljeni novac i to su zapravo obaveze. Ovim novcem nabavljamo određenu imovinu. To je ova ovde kockica, znači imovina. Ta imovina opet ima 2 komponente. Jedna je stalna imovina i druga su obrtna sredstva. Stalna imovina je zajednički naziv za razne oblike imovine, kapacitete firme. Nekretnine, opremu, postrojenja, mašine, vozila itd. Stalno je tu, pa otuda i naziv, stalna imovina. Obrtna sredstva, to je, ajde da kažemo, pogonsko gorivo da bi funkcionisala ova stalna imovina. To su zalihe i potraživanja, to je imovina koja se non stop obrće. Nabavimo zalihe, prodamo zalihe. Izdamo fakturu, naplatimo fakturu. Non stop se obrće i odatle i naziv obrtna imovina ili obrtna sredstva. Suština je da se ova imovina upotrebi i da se sa njom generiše određeni prihod od prodaje. Međutim, ovaj prihod neće nastati samo od sebe. Pored ulaganja u imovinu, jedan deo novca se uvek koristi i za finansiranje određenih troškova. U okviru ovih troškova sad imamo različite vrste troškova, ali ajde možemo da ih podelimo u 3 neke najveće grupe. Jedno su troškovi materijala ili nabavna vrednost robe koja je prodata,
drugo su troškovi zaposlenih i treći su svi razni ostali operativni troškovi. Kada od prihoda odbijamo troškove, dolazimo do ove kućice koja se zove profit. I taj profit se potom vraća nazad u biznis. I ukoliko sve funkcioniše kako treba, ovi krugovi se non stop obrću, non stop taj novac kruži i firma raste. Znači svaki sledeći krug je veći od ovog prethodnog. To izgleda otprilike ovako. Znači profit uvećava stanje na računu, taj novac se ponovo koristi da se nabavi nova imovina, tom novom imovinom pravimo još veće prihode, pravimo još veći profit i ovako ide u krug. Međutim, ukoliko negde grešimo, ovi tokovi ne izgledaju ovako kako je prikazano u ovom crtežu, nego izgledaju nekako ovako. Znači, šlajfujemo u mestu ili tonemo. Ovo se dešava zato što negde u ovom crtežu, odnosno u ovoj skici finansijskih tokova, nastaju rupe, odnosno nastaju problemi. Nastaju, na primjer, ovde. Znači, ovde smo nabavili neke zalihe koje nam ne služe svrsi. Znači, zarobili smo novac, ali on ne pravi nikakav prihod. Nastaje ovde. Nabavili smo možda neku opremu, ali ta oprema nije dovoljno iskorišćena, nego je promašeno ulaganje. Nastaje ovde. Nabavili smo neki materijal, ali potrošili smo više nego što smo inicijalno mislili da treba da potrošimo. Zaposlili smo neke ljude, ali ti ljudi ne opravdavaju svoju platu. Angažovali smo neke ljude da nam pomognu u pružanju neke usluge, međutim, ni oni nisu baš opravdali naše očekivanja. I sada tih rupa ima svuda po bilansu i kako god one nastaju, one dovode do toga da se ovi tokovi prekidaju i kada se tokovi prekidaju, mi ne pravimo dovoljno profita naspram novca koji smo uložili u posao. Broj 1 koji najbolje govori koliko smo zapravo uspešni u upravljanju financijama je zapravo upravo taj broj koji pokazuje profit i uložen novac u biznisu. I taj broj se zove ROI, odnosno to je skraćenica, na engleskom to je return on investment, na srpskom to je prinos na uložena sredstva. Ako je ovaj ROI mali, to znači da mi imamo mnogo ulaganja, mnogo smo se potrudili, mnogo smo energije i para sipali u biznis, ali nagrada je izostala. I sada, kada malo uđemo dublje u to kako izgleda naša privreda cela, možemo da vidimo kako prilike izgleda ovaj ROI na uzorku svih velikih i srednjih firmi u našoj zemlji. Takvih firmi ima oko 3000, to su firme koje praktično prave 70-80% ukupnog neto profita cele srpske privrede, čiji su bilansi predmet revizije, znači provereni su od strane nekih nezavisnih organa, tako da je uzorak više nego relevantan. I na bazi tog uzorka ovaj ROI izgleda otprilike ovako. Imamo 3 grupe firmi. Prva grupa, to su firme kod kojih je ovaj ROI, on se kreće u rasponu od 0 do 6%. Druga grupa firmi, kod njih se ROI kreće u rasponu od 6 do 12%. I treća grupa firmi, kod njih se ROI kreće u rasponu od 12 plus posto, znači preko 12%. Prosečan ROI kod ove prve grupe je svega oko 4%. Prosečan ROI kod ove druge grupe se kreće oko 10% i prosečan ROI ove treće grupe je oko 24%. Ovo vam je slika i prilika koja pokazuje kako izgledaju upravljanje financijama u Srbiji. Znači, postoje različite firme, sve su podjednako zastupljene u uzorku, ali ova ovde grupa firmi radi nešto što je dosta lošije u odnosu na ovu ovde grupu. Znači, ova grupa praktično pravi 2 puta veći profit na isti novac koji je uložen u posao u odnosu na prosek, odnosno čak 6 puta više u odnosu na ovu grupu koja očigledno negde greši u načinu na koji upravlja svojim poslovnim financijama. Ključno pitanje je sad zašto ova grupa pravi 6 puta ili 2 puta veći profit. Pazite, u pitanju je isti biznis, isti uslovi, isto tržište, ali na 100 evra uloženih u posao
neko pravi 6 puta više, neko pravi 24, a neko pravi 4. Ključni razlozi, ima ih zaista mnogo, ali ključni razlozi možemo da identifikujemo 3. Prva greška se javlja, sad ću namerno promeniti marker. Prva greška se javlja ovde. Ovde, odnosno ovde. U stvari, ovo treba da piše jedinica, izvinjavam se. O čemu se tu zapravo radi? Greška nastaje zato što mnogi biznisi donose odluke na bazi osjećaja. Ne gledaju finansijske posledice svojih odluka. I onda ulaze u neki posao i praktično po pravilu potcenjuju imovinu, koliko im je para potrebno ovde i koliko im je para potrebno ovde. Potcenjuju troškove, a s druge strane precenjuju prihode i profite. I onda kada tako gledaju na biznis, njima izgleda da je ovo jedna savršena priča. Znači, potrebno je vrlo malo ulaganja ovde i ovde, a očigledno je ogroman prihod i veliki profit. I onda se ulaze u taj biznis. Posledice toga su to što tek kasnije vide što se stvarno dešava. Znači, shvataju da u jednom trenutku ova imovina počinje da raste iznenadno. Znači, ne možete da izgurate taj nivo prihoda koji ste zamislili, nego vam je potrebno mnogo više para, a vi to niste ni očekivali. Ne možete da izgurate ovaj nivo prihoda sa tim troškovima koji ste zamislili, nego će biti potrebno mnogo više. I onda u takvim okolnostima dolazi mnogo nekih neprijatnih iznenađenja koja taj prihod ne menjaju, ali menjaju i troškove i značajno smanjuju profit. I onda u takvim okolnostima ovaj return on investment jako nizak i krećete se negde u ovoj grupi. Znači od 0 do 6%, od 6 do 12, ali definitivno ispod proseka, jer takav način vođenja biznisa, koliko god da je radio nekada dok je firma bila mala, sada više ne funkcioniše. Prosto greške te vrste se ne praštaju, barata se sa mnogo većim novcem i u takvim okolnostima princip vođenja firme na metodi pokušaja i greške više ne funkcioniše jer greške postaju preskupe. Druga greška, ona nastaje ovde. Ovde i ovde. O čemu se ovde radi? Mi možemo da izračunamo dobro koliko nam para u poslu treba. I ovde i ovde. Međutim, ukoliko nemamo postavljen sistem kontrola, odnosno praćenja, kakve će biti efekti ovih ulaganja na prihode i profit, može vrlo lako da nam se desi da mi pravimo veće troškove nego što smo inicijalno predvideli. Postoje prosto organizacioni delovi u firmi koji doprinose i neki organizacioni delovi u firmi koji baš i ne doprinose profitu. Negde gori, a negde je cela firma u praznom hodu. I sada, kada nemate postavljen sistem koji jasno meri šta se dešava, odnosno koji organizacioni delovi firme se drže u okviru zadatih troškova i opravdavaju svoje ulaganja, a koji ne, posledica će biti da će ovi troškovi proklizati, odnosno bit će mnogo veća ova kućica nego što smo zamislili i onda će profit biti mnogo manji. Isto ovo može da se desi ovde. Znači, ukoliko nemamo sistem praćenja koji nam kaže koliko svaki kupac, na primjer, donosi profita, ali i koliko sa svakog kupca treba da uložimo novca u finansiranje pod njegovih potraživanja, vrlo lako može da nam se desi da forsiramo kupce koji su slabe platiše, kod kojih je ova kućica ovih obrtnih sredstava, odnosno potraživanja prevelika, a profit koji oni donose mali i to su kupci koji su praktično ubice resursa firme, odnosno sisaju profit iz firme. Mi praktično finansiramo njihov rast, a ne sopstveni rast. I ta greška je posledica odsustva nekog sistema praćenja i kontrole poslovanja. I treća greška, ona nastaje ovde. Treća greška, vi možete da uradite super stvar, da donesete odlične odluke koliko para treba da izdvojite za finansiranje imovine i troškova. Možete da postavite fantastičan sistem praćenja koji vama omogući da se ovaj profit koji ste nacrtali zaista i desi. Međutim, u poslednjem trenutku kada ovaj profit treba da vratite nazad u posao, znači kada on treba dođe ovde, vi shvatate da ste napravili problem, a taj problem se zove jako agresivna struktura finansiranja biznisa. U kom smislu? Pa zamislite da je ovde profit 10.000, a da ovde
ova kućica ovde obaveze, da ona ispada i da ona iznosi minus 30.000. Šta će se desiti? Kako će biznis vraćati obaveze kada nema dovoljno profita koji treba da servisiraju te obaveze? Nema dovoljno profita da se servisiraju te rate za kredit, na primjer. I sad šta se dešava? Biznis umesto da ide u sledeću fazu, u sledeći krug koji vodi na gore, biznis praktično ide u rikverc, jer vi sada jedan deo ove imovine, ove obrtne imovine, vi morate da izvučete iz biznisa i da vratite nazad za zatvaranje ovih ovde obaveza. Ukoliko to uradimo, a to je neophodno, neminovno, onda se postavlja pitanje, a kako ćemo mi napraviti dalje prihode ako nemamo više dovoljno zaliha, jer smo ih izvukli iz biznisa taj novac, ako nemamo više potraživanja, kako će se to dalje desiti? I onda ulazimo u jednu spiralu gubitaka, jer kada ovo uradimo, nama prihodi padaju, troškovi ostaju slični, profit nastavlja da pada i onda to je ovo. Biznis ide na dole. To je scenario koji se dešava kada napravimo treću grešku, a to je da izvori finansiranja biznisa, sam početak, znači dinamika otplate, način na koji ćemo isplaćivati dividende, očekivanja različitih partnera u poslu nisu na vreme postavljena u skladu sa stvarnim potrebama biznisa, nego su onako urađena na pamet. I ta greška nas zapravo vraća onda opet na onu prvu, koja se opet manifestuje u nedostatku para i svim trulim kompromisima koji dolaze nakon toga. Šta su rešenja? Pa rešenja su jednostavna. Prvo rešenje kaže, pre nego što uđete u neki posao, pre nego što donesete neku odluku, najbolje je da napravite dobar finansijski plan. On će vam reći kakve će biti finansijske posledice vaših odluka, vidjet ćete bilanse, ali ne sa zakašnjenjem, nego pre nego što se oni uopšte dese. I bit će vam mnogo jasnije da li u taj posao treba da uđete ili ne, da li je to smisleno ili ne, koliko je para zaista potrebno da se to nešto što ste planirali sprovede, kako taj novac treba da obezbedite. Znači, dobit ćete jedan skener, jedan radar koji vam govori gde ste vi tu stvarno, koliko stvarno neka odluka košta i da li sve to ima smisla ili ne. Znači, finansijski plan. Njegova poenta nije da predvidi budućnost, njegova poenta je samo da vam pomogne da donesete pametnije i bolje odluke zasnovane na podacima, a ne samo na osjećaju. Drugo rešenje je postavljanje sistema finansijskog kontrolinga. On treba da kaže praktično gde smo u okviru cele firme, koliko zarađujemo kao cela firma, ali koliko svaki organizacioni deo firme zarađuje. Koliko od ukupnog rezultata donosi proizvodnja, koliko od ukupnog rezultata donosi prodaja, koliko marketing, koliko logistika. O tome ćemo više pričati u nekom od narednih epizoda, ali suština je da kad imate dobro postavljen sistem kontrolinga, vi praktično sprečavate da se novac rasipa ili ovde i praktično postavljate sistem koji vam omogućava da onaj plan koji ste inicijalno napravili, one odluke koje ste tu doneli, efikasnije sprovedete. Takođe, on vam pomaže da postavite sistem motivisanja i nagrađivanja ljudi na način da svako doprinosi i bude nagrađen za onaj deo rezultata koliko doprinosi celoj firmi. Tako, na primer, ako svako unutar firme ima svoje prihode i svoje troškove i svoj rezultat i vi vežete njegova primanja za taj rezultat, njegova motivacija i njegovo požrtvovanje, njegova briga o prihodima i troškovima i njegova svest o tome koliko je važno da se te odluke sprovedu na efikasan način će biti mnogo veće jer ima direktan interes u svemu tome. Ako toga nema, radio ne radio, svirati radio. Znači, neko će da vuče, neko neće i onda te odluke baš neće biti efikasno sprovedene. Znači, to je drugo rešenje, postavite sistem finansijskog kontrolinga. I treće rešenje, znači, javlja se ovde, rekli smo da je ovo posledica agresivne strukture finansiranja, koja se ogleda u tome da firma baš malo i kuburi sa novčanim tokovima. Treće rešenje je da se napravi cash flow projekcija. Kako za firmu, tako i za kreditore, odnosno investitore, tako da oni tačno znaju koliko novca firmi stvarno treba i kako će taj novac zaista da bude vraćen. Ukoliko to znaju, moći će da daju baš onu strukturu finansiranja koja biznisu savršeno odgovara, a ne neki template, neki običan proizvod koji se tako radi napamet, pa trenutno reši jedan problem, ali vrlo brzo otvori novi. Sa dobro urođenim cash flow projekcijama to se svakako neće desiti, odnosno vidjet ćete
kako će izgledati ti novčani tokovi u narednom periodu, imajući u vidu sve što želite da uradite u narednom periodu. Kada se ove stvari postave kako treba, visok ROI, odnosno return on investment, dolazi sam. Biznisom se lakše upravlja, stvari su predvidivije, raste se na zdravim temeljima, sigurno. Ako vas sve ovo zanima i želite da saznate više o tome kako izgleda uspešan finansijski menadžment, ostanite uz naš kanal, podelit ćemo sa vama još mnogo korisnih alata, priča, uvida, primjera iz prakse koji vam mogu pomoći da u svoj biznis uvedete red i zaradite mnogo više.